Sve je bilo možda drugojačije, sve je bilo da su ljudi došli na vreme i da su obavestili meštane, kao što je sada upriličen ovaj sastanak, trebalo je biti pripremljen za sve ono što se dogodilo u tim trenucima. Tako da, situacija se sada malo smirila, ljudi su neki oterali svinje na neka druga mesta, neki su morali da ih pre vreme zakolju, i tako dalje. Sada je potrebno, pošto je situacija takva kakva jeste, da određene službe, institucije, počev od veterinara, preko ljudi koji su zaduženi za sve to, dođu ljudima i objasne da je to moralo tako da bude, da će ljudi eventualno biti u jednom trenutku obeštećeni, bar u izvesnom delu, zato što je sve to, hteli mi to da priznamo, pričinjena poprilična materijalna šteta mnogim ljudima koji su od toga živeli.